Iako je do kraja kalendarske godine ostalo samo nekoliko meseci, Direkciji za razvoj, urbanizam i izgradnju opštine Knjaževac preostaje dosta posla. Za 15 dana počinju radovi na novom igralištu na Crvenskom putu, a sledi i završetak radova u Trgovištu. U toku su javne nabavke za radove, takozvani barski del u Trgovištu, gde je potrebno da se asfaltiraju određeni kraci ulica. Takođe u Trgovištu je predviđena i kanalizacija, nastavak one FI 300 kanalizacije koji će takođe biti, počeće radovi, ja očekujem u narednih 15-20 dana. U toku je izrada projektno-tehničke dokumentacije za nastavak radova na bazenu Banjica, a uskoro će biti raspisan i javni poziv. U planu je niz novina u zatvorenom objektu bazena. Pored toga što moramo da izolujemo objekat, imamo ideju da neki novi, potpuno novi sadržaj uvedemo, jedan wellness centar u kome bi bili finska sauna, infracrvena sauna, parno kupatilo i još neki sadržaj wellness centra, tako da za zimsku sezonu imamo upotpunjenu ponudu na samom bazenu. Nastavlja se uređenje ušća. Pored uređenih zelenih površina, na ovom mestu biće i teretana na otvorenom. Početkom oktobra treba da počnu radovi na parternom uređenju oko Doma kulture, najavili su u Direkciji za razvoj, urbanizam i izgradnju. Knjaževac dobija novo lice.